Odgovarajući na pitanje poslanika, predsjednica vlade Srbije ponovila je da je stanje u vojsci neuporedivo bolje nego pre desetak godina, a napade na namensku industriju ocenjuje kao napad na vojsku. Mislim da ne postoji ni jedna druga zemlja, niti ja znam za tu zemlju, da opozicija napada namensku industriju jedne zemlje. Da napada vojsku sopstvene zemlje i vojnu industriju, ja to nikada do sada nisam čula. Nažalost, jedan deo opozicije ovde ne prepoznaje ni u čemu nacionalni interes. Iz Skupštine i najava izmena zakona finansijske podrške porodicama sa decom i planovi izgradnje za mlade bračne parove. Isto tako smo planirali 500 miliona za stanove za mlade bračne parove. Mi u ovom trenutku radimo na planu za izgradnju stanova, odnosno kako ćemo definisati kriterijume šta su mladi bračni parovi. U okviru Ministarstva poljoprivrede još dve mere mogu doći u obzir. To je da ženama koje su članovi poljoprivrednih gazdinstava damo mnogo veća prava. S druge strane, postoji određena količina poljoprivrednog zemljišta, pre svega mislim na pašnjake, na utrine koje moramo ubaciti u sistem i koji se mogu ponuditi pod izuzetno povoljnim uslovima. Pitanje i o migrantima na severu države. U naseljenom mestu Horgoš trenutno ima 300 migranata, ilegalnih migranata. Ti ljudi uopšte ne poštuju zakone Republike Srbije. Ne poštuju zakone zbog toga što na to nisu prinuđeni. Ja ću početkom sledeće nedelje zakazati sastanak i dođite na taj sastanak da sednemo zajedno, razgovaramo i vidimo da svakako u tim mestima koje ste nabrojali rešimo sve probleme koji postoje. Među pitanjima i ono o odnosima Srbije i Crne Gore posle donošenja zakona o slobodi veroispovesti u crnogorskom parlamentu. A propustili smo priliku da učinimo nešto što svaka razumna suverena država može da učini. Od Saveta bezbednosti, što deluje kao najkrupnija mera, preko OEPS-a, preko Parlamentarne skupštine Saveta Evrope. Ajde tražimo sednicu Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija po ovom pitanju. Rezultat je šta? Diplomatija se vodi onako kako je vode ozbiljne zemlje. Da li nema rezultata? Pa ja se tu takođe ne bih složila sa vama. Zato što je do sada izostala reakcija na taj zakon. Dakle, on još uvek nije dobio podršku bilo kojih međunarodnih faktora. Bilo kojih. Predsjednica ukazuje i da je racionalno reagovanje Srbije dovelo do toga da su neke međunarodne sile i faktori suzdržani prema zakonu o slobodi veroispovesti.